Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi video. Mogu slobodno da kažem novi vlog. Dakle, prvenstveno ono što će vjerojatno svima zapasti za oko jeste ova predivna bordo trenerka. Stigla mi je jutros. Ne. Nisam mogla da sačekam da je operem, jednostavno nisam, odmah sam je obukla. Poručila sam dvije trenerke sa profila na Instagramu Cherry Handmade. Trenutno su baš popularni svuda, pogotovo na TikToku, tako da sam odlučila da ispravam njihove trenerke. Ja mislim da je ništa udobrije u životu na svoje telo nisam stavila. Toliko je oversized, toliko je onaj debeli materijal, baš su zimske trenerke, nisu definitivno za preko cijele godine, jer baš je onako postavljeno i debelo. Oversize su jako, dole imate ramflu, snimit ću vam posle. Dole imate ramflu, imate visok struk, gore je onaj, znači nije cropped ovaj duks, nego je dugačak. Oversize, znači predivno. Ja sam uzela cijelu trenerku u veličini L, da bi mi bila baš oversized. Uzela sam ovu limitiranu cherry, njihovu boju po kojoj su poznati, i uzela sam crnu da imam jednu basic trenerku. Tako da ljudi, prezadovoljna sam i onako od srca ću da ih preporučim i da ih stavim dole u opis, pa eto, ako hoćete pogledajte trenerke. Ja sam se našminkala, sredila i oboli me ruka, moram da pridržavam ovako lakt. Sredila sam se, našminkala, idem sa Milošem na kafu. Žalila sam se na Instagramu da sam se prehladila i dalje sam prehlađena. No, pre neki dan sam odložila trepavice zbog te prehlade, ali ne mogu više da odlažem, jer prvo Anja nema slobodne termine, poslije da me ubaci, a drugo, ja, ljudi, sam ostala sa po tri trepavice na svakom oku, tako da ne mogu da odlažem. Tako da, eto, ljudi, to je to. Idem sa Snađom s Milošem da me ne čeka, pa ćemo vam se javiti odande, posle trepavice i tako. Ali ovu trenerku sam stvarno od srca morala da vam preporučim, pošto je to nešto sa čim je počeo dan i što mi je ulepšalo dan, tako da stvarno. Pa ljudi, napolje je neki 14 stepeni, svi su u jaknama, ja sam izašla samo u ovoj trenerci, znači toliko je toplo. Dobro, niko ništa ne spomenuo. Što? Miloš gleda moj video samo da bi video da li pišete o njemu u komentarima. Kao, dobro je. Ajde, pogledaj. Zašto ti lepo stoji bela boja, to sam sad skontala, majke mi. Ja sam onako tam mnogo, tako da, ali lepim ljudima sve lepo stoji. To si ti rekao. Došli smo na kafu. Kaj ću? Okej. Okay. Evo da je došli smo na kafiđonku, to jest ja pijem kafu, on pije limonadu. I tako. Evo me. Evo me, oči, usta, nos, smijem se. Lepo je napolju vreme. Mi uvek sedimo u istom kafiću, bukvalno uvek. Jesam. Da li ste poslušali, pitamo. Nije loš. Svaki ciga svoga konja hvali. E, baterija mi je na izmaku, rastavila sam se s Milošem, idem kući. Zanima me da li još neko voli da jede krofne punjene s kremom zajedno sa kiselim mlekom. Ako niste, obavezno probajte. Znam da ne zvuči baš najbolje, ali meni je to ostalo još kad sam bila mala. Baka mi je uvek pravila ili kupovala krofne sa kremom i kiselom mlekom, to mi je ono još od tada ostalo. Idem kući da stavim telefon, to je kameru da se puni pošto je prazno, i vidimo se posle pre trepavice. U mene je Aurore, mračna ulica, nema mnogo osvjetljenja, pa je vjerojatno i kvalitet lošiji. Krenule smo kod Anje, ja da radim trepavice, Aurore da se igra sa Ninom, klasika. Sad ću da vam okrenem kameru. Te da vam pokažem što mi je moja drugarica poklonila. Iz vrtića, da. Da, vidite. Zove se Nina. Aha, i ona se zove Nina. Ona se kao drži, vidi. Aha, malo se slabo vidi, možda je bolje kad dođemo kod Anje u salon. Zato što je mrak napolju. Sad je mekano. Aha. A sad je plastično. Možete i rukom, a možete i ovako malo da vrtite i da stavite. A kako si ga nazvala? Ima ime. To je zet. Pa kako se zove? Sam ima rogiće. To je izmišljeni zet. Ajmo. Verovatno ćete me slabije vidjeti, jer kao što rekao, ova ulica je baš slabo osvetljena. Ok, znači dvorišta. Ja nisam skinula šminku i to me jako smara, jer ne volim da idem da radim trepavice sa šminkom.
A što? Pa ne znam, zato što mislim da je lakše Janji i meni da nemam šminku, iskreno. Praktičnije je. Da, tako je. Ali nema veze, pošto sam ja zaspala, kad je Aurora došla iz vrtića, ja sam zaspala, bukvalno u 5:15 sam zaspala i navila sam alarm u 5:15. Sad je pola veliko. Da. Tako da... Moći ćemo da budemo malo duže, zato što smo ranije ustale. Mislim da. Dobro. Moćemo još da se dobro. U svakom slučaju, da, nisam stigla skinem šminku, zato što sam bukvalno otvorila oči pred sekundi, samo smo krenule. Tako da idemo, kao što sam rekla da ja radim trepavice, da se Aurora igra sa Ninom. Opet mi se odvezila pertla, znači ove patike ubijaju i ove pertle, katastrofa. Obukla sam crnu cherry trenerku, rasvukla sam se. I, s obzirom da me ništa ne vidite, javljam vam se kasnije. Izgledam kao da me neko tuka, ali vidiš? Vidiš? E pa ljudi, dok mi Anja radila trepavice, ja sam malo dremnula. Tako da, skinule smo korektor, ako da ne mislite da me tukla, nije još počela. Ne tuče još uvek ljude koji dolaze kod nje. Ali evo da vam pokažem trepavice. Prelepe su. Prelepe. Prelepe. To je to. E, evo, izašla sam. Izašle smo. Morat ću da pitam jednom Anju da li smem Ninu da snimim, zato što su Aurora i Nina beskrajno slatke, znači beskrajno slatke drugarice, dve devojke. Tako da morat ću sljedeći put Anju da pitam. S noktima ništa nismo uradili jer nismo imali vremena, s obzirom da je ona imala odmah posle sljedeću devojku, posle mene. Tako da nokti su i dalje tu, ovaj i dalje slomljen, ovi ostali se drže. Tako da ćemo da sačekamo do utorka, utorak mi je zakazala isto popodne, tako da će njih dve moći da se druže. Ne znam, vidjet ću. Ne znam, vidjet ću koje ću. U svakom slučaju, zakazala mi je utorak. Taman će ovaj mali na desnoj ruci malo da izraste, toliko da može da ga izlije. Mislim, nije ni bilo neke opcije, što ona kaže, nisam imala vremena sad i da ti skinem čak sve nokte i da sam tela. Tako da utorak, kažem, taman 5 dana ima ovaj mali da malo izraste, što mislim da će biti sasvim dovoljno pa da radimo ono normalno nokte. Tako da, eto, trepavice su predivne, kao i uvek. Radila mi je opet onako one kraće, tako da to je to. Evo, mi brzo stižemo u kući, pa se čujemo. E pa ljudi, bože što mi je lepa kosa, ali ti vidiš kako mi je lepa kosa, samo sam je oprala sa onim Black Scare proizvodima, inače koristila sam ih drugi put i stvarno su mi odlični i samo sam osušila. To je to, nisam fenirala, nisam ništa. Danas je petak, Aurora je otišla kod tate, Nenad i ja smo krenuli, pa ne znamo pravo da vam kažem gdje smo krenuli, negdje na kafu, negdje na klopu, vidjet ćemo, ne znamo ni mi. Ja pitam Nenad, hoćeš da se snimaš sa mnom sad, naravno iz prdnje, znam da neće. On kao, možeš da mi snimaš kao leđa. Leđa da mi snimaš, rekao, važi. Daj da ti snimim bar s leđa. Da ljudi ne misle da lažem, ono, nemaš dečka, nemaš nikog, lažeš, samo sebi cveće kupuješ. Došli smo da izaberemo neki sitničice u suštini. I ono što hoću da vam pokažem jeste brijač koji ja koristim, jer ga koristim godinama i samo dokupljujem ove. Da vidimo da li imaju neki sapunčić. Uzmi ovaj je baš dobar. Ovo je baš dobar. E, evo ga. To je to. Da će se fokusirati, evo ga. Baš je ono najbolji, stvarno. Htjela sam da vam kažem jednu stvar vezano za ove uloške. Ja kažem, koristim ove brijače, to jest ovaj brijač samo uloške dokupljam 100 godina. I ono što sam primetila jeste da su identični brijači u Liliju tipa, znači ovo je pakovanje od 3 komada, da su u Liliju tipa 1200 dinara redovna cena, 1100 i nešto, ovdje su tipa 860, tako da kao ne kapiram razliku, ali eto, ako hoćete, ako volite, kupujte onda u DM-u, to je to. Idemo da pogledamo hemiju za kuću i to. Iskreno razmišljam šta mogu još da vam preporučim dok smo ovdje, dok nas ne izbace. I hoću da vam također preporučim ove maramice za, kao hvatači boje za mašinu za veš. Definitivno su mi najbolji ovi Tank Meat i ubedljivo su najjeftiniji, znači 460 dinara 50 komada. Evo pogledajte Color Catcher, pogledajte Dr. Beckman, znači mnogo jeftiniji, a ono podjednako dobri, ako ne i bolje. Od hemije im je stvarno sve brutalno, mislim znate, pokazujem ja na mom TikToku, tako da ovo recimo za fleke isto mi je odlično, to uvek imam. Tako da to je to. E, kad smo kod hemije, moram ovo da vam poručim, znači neutralizator, se tako kaže. Miris u frižideru, samo si smej. Ove, stvarno je odlično, ovo isto kupujem godinama, tako da sad ćemo uzeti backup. Stavila sam vas na neki raf, to je to što se tiče DM-a i ovih kratkih preporuka.
Vidimo se kad sjednemo negdje da jedemo, jel? Šta, ju, ovo se okreće, Vera. Kažem, javit ćemo im se kad sjednemo negdje da jedemo, jel? Samo klima glavu, više nema ni zvuka, samo nema ni slike, ni tona. Došli smo naravno u Langolo i ovdje ako mi ne lupe copyright ništa nisam uradila, pogotovo što smo, ja mislim, sjeli kod zvučnika, bukvalno. Razmišljali smo da li unutra ili napolju, naravno na nerad je bio ispozona unutra, jako je uvek vruće, ja sam bila ispozona napolju jer imamo i ćebiće. Tako da eto, inače, nisam pričala, mi smo uvek ovdje jeli pice i jeli smo možda jednom tortilje. I ja sam bila ispozona, uvek kad sednemo ovdje na picu ili tortilje, uvek neko pored mene poruči pastu, ja budem ispozona koliko dobro izgleda pasta, tako da bih kao nešto da promenim. A on posti danas jer on inače posti svakog petka. Loše osvjetljenje, ali da probam da vam snimim pastu, ovo je moja, ovo je njegova vegetarijana. On kao klasičan blizanac je imao 38 jela u opticaju i naravno da se na kraju odlučio za ovo prvo, klasik. E pa ljudi, sad ću stvarno ispasti hejter neopevani, ali ne sviđa mi se pasta. Ne sviđa mi se, mislim da nikad goru 400 sira pastu nisam jela, nisam mogla ni da pojedem. Baš sam se smorila. Kaže, ne, što si smorila toliko koji si normalna, kao šta, nije dobro, nije dobro, što sad? Ja si smorila kao da mi je posljednji obrok u životu, pa kao sad je trebao da budu najbolji. Ne, mnogo su bolje, pace, pice, pas, ne paste. Šta smo probali, tortilje, palačinke su odlične, ali 400 sira preslana je, preslana. Bukvalno ono, onaj gornji sloj gdje je parmezan je bio okej. Okay. Posle, čim sam krenula da jedem dalje, preslana. Znači, stvarno toliko preslana da... Na kraju smo tražili da nam donesu kao pavlaku, malo pavlakice, da probam da pomešam jok, znači toliko je preslano, ne može sjede. Tako da ništa, to je to. Evo nas, idemo. Platili smo pastu regularno, sve u fulu. Izvinili su se, ali to je to. Tako da, nikom ništa. Depresija level pro. Nije, nego zato što sam baš bila gladna i kao sjela da jedem i kao to je to, hoću probam nešto drugačije. Znam da im je sve dobro što smo probali i ono, ostao gladna. Mislim, iskreno sad, naravno, znate da ja ne mogu da ćutim. Evo, ja pokušam da izdržim da ne kažem, ali ja ne mogu to da ne kažem. Iskreno, mislim da bi bilo profesionalnije da nisu naplatili pastu, zato što kao, bukvalno nisam ni jela. I kao, ali dobro. Šta da se radi, nema veze. Pa ljudi, došli smo u kuće pa da vam pokažem šta smo to na kraju uzeli u demo. Nemojte uopšte da me pitate zašto je 23. februar gospođa Jelka i dalje tu, znači ne pitajte, nakanjujem se već dve nedelje da je skinem. Nikako, tako da počinjemo sa holom. Isto ovo ću da vam snimim za TikTok, pa eto, ako me ne pratite na TikToku, počinite. Tamo snimam razne neke holove i videe koji su mnogo drugačiji od sadržaja na YouTube-u, poput čišćenja i tako nekih stvari. Odakle da počnem, čekajte da vidim. Ajde šta uhvatim, to ću da vam pokazujem. Dakle, uzela sam ovih, to jest uzeli smo ovaj hvatač boja, rekla sam da je ovaj Denkmit stvarno najbolji, 50 komada. Zatim, ovo sam vam isto pokazala u prodavnici, znači ove nastavke za onaj, za onu držku sa sunđerima u kojoj sipate deterđent. Inače, ovo uopšte ne morate koristiti kao za pranje sudova. U suštini, znam da mnogi ljudi ovo koriste, čak sam ja ranije u stanu imala, naravno taj sam bacila prilikom selidbe, imala sam još jednu ovu kao držku sa sunđerom koju sam koristila tako što sam u nju sipala neko sredstvo za čišćenje tipa domestos ili nešto, pa sam koristila za čišćenje kupatila, tako da uopšte ne mora da bude samo za sudove, naravno, to možete koristiti za šta vama treba i odgovara. Zatim, klasika za WC šolju, ovi osveživači, svaki put uzmemo neki drugi. I opet Denkmit, to je to. Sapun za ruke, stvarno imaju najbolje sapune za ruke. Tako da smo se odlučili za ovu borovnicu i vanilu. Koristili smo ranije, odličan je. To jest ja sam koristila i znam da je super. Zatim ovo je osveživač za kupatilo. Tako da evo, prvi put sam uzela kokos, pa ćemo ih probati. Do sad sam uzimala onaj njihov Ocean i limun. Zatim, njihove kupkice, naravno, ono, nikad ne izađemo iz DM-a bez neke kupkice, 300 ml, svaki put uzmemo neke različite, uzeli smo ovu za nas i za Auroru ovu. Evo ga. Ovo je osvježivač za frižider, tako mi je najlakše da vam objasnim.
Ovo je stvarno odlična stvar, tipa oko 170 dinara košta. I dugo traje, ovaj gel unutra baš dugo traje. Naravno, najbolji brijač zaista ikada. Wilkinson Hydro Silk sa 5 oštrica. Kažem, koristim brijač godinama, da se ne ponavljam, samo kupujem oštrice. 3 oštrice, znači u DM-u su nešto malo manje od 900 dinara. Stvarno, stvarno vrede. Balayamen Roll-On. Bože, što dobijem neki napad kada ljudi za Roll-On ove dezodorance kažu stik ili tako nešto. Znači, to mi baš onako smeta ušima. No, okej, okay, to je samo moj problem i niče i više. I posljednja stvar. Dakle, posljednja, ali ne i najmanje bitna stvar, jeste ovo da se živaš za kupatilo. Mi ovo držimo iznad gore onog, ne lavaboa, nego neko modice, onih ogledala i polica koje stoje iznad lavaboa. Tu imamo onaj uređaj koji sam prska ovaj sprej. Tako da, eto, ovaj, to mi je kao isto, da kažemo, sve živač za kupatilo, mada ne morate da ga stavite u onaj uređaj, možete koristiti samo ovako kao sprej za prostoriju. Tako da to je posljednja stvar. Što mislite, ko je to došao po mene? Ja bih rekla moja omiljena plavuša. Možda hoće da me auto udari. Da me zgazi. Dobro večer. Dobro večer. Baš ste lepi. Uvijek se viđemo noću. Ja sam je kao neki tajni ljubavnik. Znate, ona ima muža, ja sam ljubavnik, pa se tako viđemo posle 11 uvek. Da, uvek. Kao ti i ja se varamo. Da. Jesmo to mi trenerkama ili mi se čini? Da! Da. Da. Čekaj da se zatvorim vrata. Moja siva tvoja, ali imam i ja tu isto. Bože, kao da smo ambasadori za čeri, ljudi moji. Pa, ambasadori za čeri. A stvarno su dobre trenerke. Baš brutalne su trenerke. Brutalne su trenerke. I jel to nema ekstenzije ni jedna ni druga? Da, i nemamo. Jel to nemamo šminku? Nemamo. Jel to imamo trepavice? Da. Nismo se dogovarale, majke mi. Znaš kako je napolju toplo, jesi pa? Znam, 15 stepenija, znači ne znam zašto smo u ovim trenerkama prevruće. Možemo da idemo da prošetamo. Uf, može. Za ručicu i na kej. Na kej. Ja sam primitila. Kad god se vidimo, ja nikad ne snimam vlog, ne znam znači da li si to ukapirala. Ja snimam vlog, ali kad izađem s tobom, ja zavorim kameru. Uvek. Da. I nikad. I snimam nešto malo za TikTok. Inače, ne znam koliko ste upućeni u to da je ovo neka naša tradicija. Znači, kad muževi i deca polegaju, onda mi inače, tako... Inače, ja kući petoro deca koji ste znali. Kad svi muževi i sva deca polegaju, onda nas dve raskalašne ovako se vozimo u 11-12, jedemo u Meku i to je taj izlazak. Da, šta ćemo da jedemo? Stvarno. Ja ću nagice. Samo nagice, šta? Mhm. Uh-huh. Ili obrok? Obrok nagice. A, da, realno. Okej. Okay. A ti? Ne znam, ja sam došla po sladolede, ali vidim da će biti još nešto. Sad ćemo da vidim. Naravno, ja kao jedan bikčina u horoskopu imam aplikaciju za Mek. Dobro, to je okej. Okay. Kad znamo što ćemo da jedemo, onda je red ogroman, kad ne znamo, onda, hvala Bogu, odmah stignemo na red. Da. Ove, sećate se samo kada sam rekla da dolazimo na sladoled. E, sad ćete da vidite sladoled. Kada izbace 4 kese. Ja na kraju nisam ni uzela sladoled. Ali smo uzela sve ostalo. Ali smo uzela sve ostalo. Ali sam sve ostalo uzela, samo sladoled, nema sladoleda. I imam jedno pitanje za tebe. Sad ću stvarno ispasti hejter, ali ne interesuje me. Da li smatraš, znači jednostavno je pitanje stvarno, da li smatraš ako odeš u restoran i poručiš neko jelo koje ti se ne dopadne, ali smatraš da nije dobro njihovom krivicom? Znači ne kao poručila sam nešto što nikad nisam probala, nego jela sam ranije, bilo je dobro, u tom trenutku je, ne znam, preslano, grozno, iz kogog grada. Ja se ovog žalim. E, da li misliš da je okej, i pritom nisi pojeo jelo, znači probao si i vratio si ga, da li misliš da je okej da ti ne naplade? Kao... Što se mene tiče, okej, okay, da ti ceo račun ne naplate onda u tom ali slučaju. Ali ne, ali ja sam danas pričala ali, o tome, kao... Ja sam šokirana, gledala sam kod Dade Rutović, ne da li si ispratila, našla je smrdibubu i zagrizla je u jelu. A oni nisu bili u fazonu, e, kao, evo ti cijelo jelo, ceo račun vam, evo, besplatno. Nego su bukvalno pustili kao, nećemo ti tvoje jelo naplatiti i dali su i tipa dve čaše vina. Znaš, no ja bi takav rant napravila, nije rekla, nije htjela da kaže. Ja ne da bi rekla, nego... Ja bi, druže, njih urnisala. Da, ja bi se žalila 100%. Ma jebote. Ja sam se žalila, nisu bili kao ispozvano izvini i ono, plati račun. I mi smo platili, nismo naravno hteli da budemo... A šta ti se nije svidalo? Naručila sam pastu, 4 vrste sira koju, hvala Bogu, pravim kod kuće, jela sam u svim restoranima i nekako je bila grozna. I pritom je bila toliko slana, toliko da ja nisam mogla da jedem. Do te mere je bila slana. Jesi ostavila, rekla ja ovo slana. Da, ostavila sam, vrte pun tanjer, on uzela dva zalogaja.
i zvali konobar i pitali, jer prvo smo pitali kao, Nenad je pitao, jer može nešto malo da se promeni, ne znam, da dodate ono lupa pavaku za kuvanje, što god, ono, vi znate, razumeš nešto. Dobro večer. Hvala. Evo ga na sladoled. Na sladoled. 2000 kasnije. Bukvalno, ju. Kapiraš, bili smo u fazonu, ajde probamo malo da, da promenite jelo, kapiraš, ono, da ne tražimo pare, da ne tražimo ništa. E, to se meni desilo isto sa pastom. E, i oni su doneli ovakvu učinjenici nama za 100 pavlaku, kao moja kravica pavlaku. Kapiraš, kao da ubacim u to. I ja sam probala, što najgore, nisam tala da kažem, aj, nosite se vi i pavlaka. Cringe, ali znam, ti uvijek ideš u te restorane koji su stvarno katastrofa. Očigledno. Ona, ona mene kad pozove negde, bolje da me nije zvala. Bolje ti pazi, jebote, iskrivit će se sve. Šta će da nam se iskrivi? Ono što sam ja želela da kažem... Oni su bili na kraju iz fazona, kao kad smo bili u fazonu da platimo račun, konobar je bio iz fazona kao, nije pomogla pavlaka, jer je rekao, ne, nije, stvarno je preslano, stvarno nije, okej, okay, nije jeftivo, iskreno. I on je bio ispuzan, ok, to i to kao cifra računa i kao izvinite još jednom, ali kao izvinite i to je to, kao ništa. Na story, lagano. Ja bi lagano na story, to je prvo, nekako nije ok s njihove strane da oni ni u jednom momentu nisu bili u fazonu, e, kao... Ili da za mene jelo, da mi daju drugu pastu, na primjer, ajde da... Da, da, e, ja sam imala situaciju, vidim da ti ništa ne poduzimaš povodom ovog pastu. Zato što neću da im šuškam. I ja sam posle bila, ovaj, pričala njima, pošto sam tu i reklamirala taj restoran, ničim izazvana kapiriš, jer kao, ne, to je Nenadovo i moje mesto na zovi. I reklamirala ih sve u fulu, vamo tamo, i na kraju, ono, bilo mi žao, sad uzmem i da budem ispozvana, sad baš nemojte idete tamo. Ja, najviše na svetu, volim neko koji ispadne u kesi. Nekako mi on bude toliko najslađi. Okej. Okay. Ja najviše volim pavlak u sos koji nisam prešla. Mek koji ispadne u kesi, ja mek koji ispadne na pod. Meni se to desilo u galeriji, onaj pasta bar kao preko puta bioskopa. Dobro. Došla je Biljana i Milovan. Dobro. I uzeli na stranu neku istu pastu, sve, sve svo troje. I sad dalje do toga što su oni stavili ovaj, za troje ljudi, pa nisu verovatno znali možda meru ili šta. Ali mi dobijemo tu pastu, Ema, ona pliva u pavlaci, ona je neutralna i odvratna je. Znači, odvratna, najgora pasta na svetu. Ja sam u tom momentu bila toliko gladna i besna, da mi uopšte nije bilo neprijatno ako nismo u restoranu, nego smo u tim, tako, lokalčićima. Ja sam odšla do njega i bilo u fazonu, vidite, druže, probaj, pa javi da li bi jeo. Ja se apsolutno slažem sa Vanjom, znači... Ali tamo kod tvojih nogu. Hvala Bogu, ja sam uvod kanta. Ovaj, ne, šalu na stranu, ja se slažem sa Vanjom u praksi da tako uvek treba uraditi. Jer kao zašto bi vi za svoje pare jeli ili ostavili, jeli nešto što vam se ne sviđa, to hoću kažem. Ali znam da ima mnogo ljudi koji su kao previše fini, ali ne znam, ja budem fina i poslije mi bude žao. Bude mi žao što sam bila fina, kao zašto nisam rekla za svoje pare, kao ne razumem. Ne, bukvalno zašto nisam. Mislim, rekla sam. Nije da nisam, rekli smo... Da, što neče ti si rekla, ali oni ništa nisu radili. Da, i onda je meni bilo glupo da ja sad kao šta... Reaguješ, da. Mislim kao, ali, uzmi te pare. Ili mi Instagram, ja bih pustila porugu. Ali ne pustiš na ovo, znaš onu konstruktivnu kritiku, što ko što nama pišu u komentarima. I šta je bilo sa tom vašom pastom, jer šta je bilo sa tim? Ništa čovjek ubacio, a šta nije... Kunti se... Znači ubacio je jastove, ja mislim. Sve je ubacio, šta je imao. Aha, znači nije vratio novac, ali je kao napravio neku izmjenu, promjenu da možete ono napravio da vam bude promjenu, lepo. Napravio promjenu, dodao je pančetu, piletinu, u pastu sa 4 vrste sira, ne znam kako to ide, sve je dodao, što je moglo da bi bilo bolje. Bilo je za nijansu bolje, moglo je se jede. Bilo je jestivo. Da, bilo je jestivo. Ja sam išla stalno, znaš da sam ja mnogo voljela za restoran kod Deda Stavre? Da, da. Ja sam stalno išla, još znam dečka koji tamo radi marketing i vama i tamo, zna i on mene i sve to, super smo i to sve. Otišla sam posljednji put tamo pre tipa 3-4 mjeseca sa mamom, tatom i babom, pošto je to kao naše porodično mjesto, mi svi idemo tamo porodično, baš često i ručamo. I valjda su se oni sad uzvezdili i promenili kuvara ili već šta, ne znam, nešto su promenili, hrana je bila očajna. Kao da smo otišli u neki prosječan restoran, pritom njihove cijene su stvarno malo jače. I ja sam njemu javila i rekla ono, brate, ne znam šta se desilo, ali užasno je. I sad tu izdetaljisala stvarno. I znaš ti što je on rekao? A kao jebi ga, kao šef kuhinje nije tu kao da odobri kao kad izlazi jelo iz kuhinje. Pa šta, okay, kako te vezima sa mnom? Pa kako te vezima sa mnom, šta ako je šef, nije kuhinje, šef kuhinje nije tu, ja, ko me jebe, šta ću jesti? Super, jebote. I on rekao, dobro, ajde, ništa, ništa mi dobili nismo, da znaš.
Čak ovdje sam znala tog dečka i ništa i dalje dobila nisam, tako da... Ali zato više niko neće otići u taj restoran. Mislim... To je ovo što sam ja malo pripričala. Ni ja, ni moja mama i tata, ni baba, svi smo bili u fazonu, samo ono, sad smo došli, to je to, više nećemo i to to. To je ono što sam ja pričala, nije bitno da li dolaziš negdje prvi put ili sto prvi put. Jako je bitno, jako su bitni ti odnosi sa ljudima, odnosi sa mušterijama. Ovo je ispod ako mukbang. Da, to sam ja pomislila. Idemo, jedemo, ne mogu da se mažem s ovim i da... Ove dve penzionerke su se najele kao stoke i sada su ovako bez jakne, jedna i druga, otišla na kej da se prošetaju, da se gore kalorije. Lepo vreme, to nećemo reći za dva minuta kad se budemo sprati. Da, za dva minuta prehladno. Ja snimam ovdje parove, znači govorili smo od paparaca. A zamisli neko varo. Da. To sam uvijek razmišljala. Zamisli ja izađem sad ono u klub i kao snimam story, haha, i neka devojka mene prati kao... Evo ga Peđa, jebeni. Ovi trenerci. Znači... Nit brige, nit pameti. Pogledaj kombinaciju. Kombinacija nit brige, nit pameti. To ću ti samo reći. Pa to nam je i mindset od prilike. A reče mi od svega što pa da. Što bi Emilija rekla, uvijek si imala više sreće nego pameti. To je tačno. I ona i Nina, to moram da kažem. Isto. A ja pravila kosu inače. Bukvalo prije nego što mi izašla da, iz kuće. Da, pričale smo to. Žalila smo se, se sjećaš. Ja mislila da su oni sele na jug. Bojim se da su to vlasti. Šta lupaš, bre? Ovo vlasti! Ne mogu šta lupaš, evo te kako vlasti. Novi mimovi slede. Ja vidi ga što mi njuri, hladno mu je, srećka mala. Vlasta. Bar imamo ulično osvjetljenje ovdje u Zemunu. Bože, ja sam mislila da si šališ za uši. Stavi tu kapuljaču. Vanja sve pojela do pola. Ne, šalu na stranu, Vanja sve pojela. Pola. Toliko si kukala da bude 9 nageca, ne 6, na kraju si pojela pola. Ja ne razumem dramu. To je bik. To je bik. Da se kuka za ranu, nije bitno da hoće se pojesti. Zato što sam mi gladne oči. Da. Mene već boli ruka. Pa to ti pričam. Neka, to je to. Već mi je neko napisao kad ćeš da se vratiš na YouTube, sad sam u anketi postavila pitanja. Uglavnom, htjela sam da kažem, s obzirom da se Vanja i ja toliko dugo družimo, doduše to je više u ilegali nego javno. Koliko godina ima? U ilegali! Pa jeste, u ilegali mi nikad ništa, ti shvataš da mi nemamo zajednički videobilj, da mi nemamo zajedničku fotografiju, mi ne postojimo. Ja sam ja tebi 100 puta rekao da ljudi misle da si mi imaginarni prijatelj 100%, znači... Ljudi misle, ova se tripuje da se druži sa Vanjom, jer ono Vanja ne postoji, što se dešava. Ma ja stvarno, zato što ja tako nekad pričam o Vanji, mislim da su ljudi šokirani, jer nas dve nemamo nikakav fizički dokaz da se mi poznajemo, a ne družimo. Jel vi znate kad je jednom ona upoznala slučajno mog najboljeg druga i bila u fazonu, kao, Vanja je moja baš dobra drugarica, on je bio u fazonu, on, ko si ti? Vanja je moja drugarica, a ona kao, ja tebe prvi put vidim i čujem za tebe, kao ti ne postojiš ja sam bila životu. Uvređena životno. Da, ja sam bila životno uvređena. Mi se uvređena. Stvarno sam bila iz fazona, Vanja, druže, ono, ne, aj što ne znaju ljudi javno, nego što ne znaju ljudi ni privatno sve. Zato što ja imam u suštini ljude iz različitih sfera, jedan yes. Da potpuno izbegavam svakome od njih da spominjem bilo šta vezano za nekog drugog, nema potrebe da se zna, ni da li zna s kim se ja družim, da li ne zna, znači, totalno izbegavam taj moment tu, kao, mešanja. Da, jasno. Jedina osoba za koju svi znaju je kao Bilja, zato što, jel te, napravili ste i promovišete se međusobno i svašta nešto, ali kao, realno, Vanja ima kao još ljudi oko sebe. Da. Kao, postoji još neko. Ali, šalu na stranu, htela sam da kažem, s obzirom da se znamo toliko godina, razmišljale smo da posle toliko vremena možda čak i snimimo neki video zajedno. Možda bude za vlogmas. Da, to je trebalo da bude za vlogmas, okej. Okay. Uglavnom, tako da, poenta cijela priča, ako imate neke predloge, ako vam pada nešto na pamet što bismo mogli zajedno da snimamo, mi već imamo neke ideje, vi joj, svakako... Mi imamo ideje, 2.Q&A. Ideja. I mukbang, upravo smo ispucale mukbang od prilike. I još jedna interesantna stvar, zašto pišete i zašto? Navodno mi fali ulja, ali laže, ne fali. Okej. Okay. Još jedna interesantna stvar vezana za nas jeste da Vanja ima neki gas, ali ovo ću da kažem, da bukvalno mene interesuje. Moj video, ja ću da kažem. Vanja ima trip da mi kad odemo negde, ja snimim story i tagujem i ona ga nikad ne ripostuje. Ja budem iz zona tebra, jel ti mene zajebavaš? Znači, ljudi stvarno misle da ja ne da nisam s tobom, nego imaginarni prijatelj. Ovaj, ljudi misle, brate, ova taguje Vanju, Vanja, ono, znači, nema je, ono, ne poznaje devojko, pozna, ne da nisu zajedno, nego...
Zato što... A ja sam onaj prijatelj koji će mučeni svuda da vas tako, sve slike da vam lajkuju kad mi se sviđa i kad mi se ne sviđa. Ovo stvorenje ne znam jednu sliku lajkovalo ljudi, kažem vam, ja garantujem... Nemam naviku. Ja svim prijateljima s kojima sam dobra, ja ne gledam, znači Nina šta izbaci, pa čak i Bilja isto, šta god izbaci, ja mučena lajkom, ja ne gledam šta izbacila, ne zanima me. Ali ne, moram da se opravdam. Nemoj. Moram. Jeste znali da se družimo, ajde odgovorite na to pitanje, jeste znali da Vanja postoji u mom životu? Ne, moram da se opravdam, zato što Emma nikad ne očisti kameru, to i Nina često radi isto. Vama su redovne kamere musave. I story izgleda kao sa Nokia 3310. I ja ne želim... Nino, čak i ripostuješ mene, ne. Ako ćemo pa, u ljubomori. Jer onda ja napušim i kažem, ja očistim tu kameru. Aha, okej. Okay. I ovaj... Da, niko ne kupuje ovu priču, ali okej. Okay. Ne lupetaj, i ti me uvek ripostuješ, ti me uvek okačeš u nekim momentima kada niko ne treba da zna ni gde sam ni šta sam. Tako da, ali to su mi highlights-i ono našeg druženja, kada ona ne okači story, ja budem... Ne razočarana životno, nego u depresiji, jer sam iz fazona, ono, imaginarni prijatelj, level pro, znači ljudi su iz fazona. Tako da, eto, to su neke priče i situacije. Uvek mi se žali na to. Uvek, zato što sam iz fazona, ovo, brate, znači, ovo je stvarno next level, druže, znači, da li je moguće? To, ali poenta jeste za videa, ako imate neke interesantne predloge za videe, pitanja, nešto, okačit ćemo što ona kaže na Instagramu, okačit ću možda me ripostuje, ko zna, joj, užas. U svakom slučaju ništa, ovaj, ljudi, ja mogu ovdje da završim vlog, s obzirom da imam materijala za narednih 6 vlogova, zahvaljujući tebi, tako da... Zato što ja ne zaklapam. Da. Znači, To ljudi uvek kažu, Guldin to kaže, malo previše vas da pričate, ali ste dobre za ovo, jer bukvalno ne zaklapate. Prekini sad imam poziv. Ajde. E pa dragi ljudi, ja sam upravo ušla u kuću i sad ću da perem ruke. Bilo mi je prelepo sa Vanjom i naravno bilo mi je prelepo sa vama, nadam se da ste vi uživali. Očekivala sam da će ovaj vlog trajati mnogo duže, ali s obzirom da imam više nego dovoljno materijala, gledat ću da vam onda izbacim ovaj video sutra preko strana i dalje, tako da ću ovdje polako da ga završim, da bih mogla da krenem sa montiranjem već sada. Tako da, hvala vam puno na gledanju. Pišite mi predloge za videe sa Vanjom dole u komentarima, naravno. Ja vas ljubim i vidimo se uskoro u novom videu.